Imam jednu želju u poetskom ćošetu da nam Ljiljana Bralović oplete jednu prošću. Buktalo je leto sred vinograda, umila rosa zemlji lice. U rat su pozvali Milorada da rodnoj grudi brani granice. Prokleta je sudbina nas seljaka, reče Milorad, i zadenu za bluzu krunicu maka. Seljaka zovu samo u rat i na kuluk. Ostadoše mi u balkanskim otac i brat, a bojim se ratovat će i unuk. Nije mi žao da izgubim glavu, ni što neću probati grožđe. Žao mi što ne naučih sina Savu kako se pobija i popliće prošće. Noć je bila aprilska, plava. U vazduhu miri sveće voštanice, u rat su pozvali i Sava. Opet nad Srbijom lete zlosutnice. Ruke su ove seljačke stvorene samo za pušku i motiku. Pomisli Savo i pođe da ne ukalja obraz i očevu sliku. Nije mi žao mladosti, ni rodne kuće, ni mirisa rasvalih šljivika u aprilsko svanuće. Žao mi što ne naučih sina Miloša jedino dete kako se kotobanj od vrbovog pruća plete. Rastao Miloš bez oca i dede, svaka mu muka padala na pleća, motikom je krčio put iz bede, a nesreću uvek prati nesreća. Orao Miloš njivu kraj potoka, nebo beše spustilo veđe, pobeže mu srebrna ptica iz oka, ubi ga komšija zbog međe. Polomiše se krila, sasuši se korenje, tužno savi vrba, olistalo pruće, zaplakaše slike, uklesane u kamenje, pogibe i poslednje muško iz kuće. Nije mi žao prošća, niti kotobanja od vrbovog pruća, žao mi zbog te međe, zbog nje se zatvori kuća. Hvala.